zoveš? Teodora, ti si sada na časovima folklora. Kako ti se čini? Je li lepo? Je li voliš da igraš? I kako je li nastavnik strog? Jeste dosta naučili? Dobro, hvala. Kako se ti zoveš? Tamara. I kako ti se čini ovde na folkloru? Je li imate puno drugova i drugarica? Jeste naučili da lepo igrate ili je još početak? Još početak. Hvala. Ja se zovem Marta i imamo nastavnika koji nas je mnogo naučio. Imamo puno drugova i drugarica i uskoro ćemo imati još jedan koncert. Je li vam ovde zabavno? Hoćete li da igrate folklor i kad prođe ova božićna škola? Da. Kako se zoveš? Filipe Gnjatović. Filipe, je li prvi put dolaziš na folklor? Faktički da, ali ja sam već bio u Dukatu, već sam bio neko vreme, pa sam sad želeo ponovno da probam. Znači već imaš iskustva, je li voliš folklor? Da. Ima da se... Znači igraš i bez, mimo ove božićne škole? Ne, sad idem na božićnu školu, pa ako mi si ovde dopadne, sigurno ću da nastavim. Super, hvala ti.